sve uvek bude drugačije. Možda se neće vratiti rod. Možda će se vratiti neke druge ptice. A mi ih nećemo ni primetiti. Mi čekamo rod. Baka Ružu si istarao iz kuće. Kakav je plan sa Dešom? Njega ćeš da ubiješ. Ko proče? Mama. A zašto proče? Nema posla. Da vidimo sudbinu kako je. Ja znam moju. Ovo selo je do jaja. Jaj. To su dame sa zanatom. One su uključene u revitalizaciju našeg sela, Barande. Šta ti, si poslodavac, sad moraš ljudima da oduzimaš lične dokumente. Kao, zaposliš nekog i uzmeš mu pasoš. Ajmo onu našu! Glavobolja od vina, a nigde aspirina!